A šta najviše voliš u tenisu? Pa najviše volim u tenisu forehand, backhand i volley. S njima pobeđujemo ove protivnike. A da li se protivnici ljute kad ih pobediš? Ne. A ti kad te oni pobede? Ne. Znači pravi fair play. Dobro, a da li se igraš? Pa igram se noću. Pošto danju imam školu i treninge, imam popodne i završim domaći posle treninga i zato se igram noću. Da li je tenis za tebe igra ili obaveza? Pa tenis za mene je obaveza. Šta ti je cilj u tenisu? Cilj u tenisu mi je da postanem prvak.